There's a bright red tractor on Spring Hill Farm who's always hard at work or play. If Farmer Fee's got a problem or a job to be done, It's Tractor Tom that saves the day. here's Tractor Tom. Tom, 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 what would we do without you? 3 cheers for Tom. Tom, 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 hooray, we couldn't do it without you. Bebe ovce i Tom. Bilo je vreme jaganjaca na farmi Spring Hill. Tom i Fi su došli da nahrane ovce. Gde su nestale ovce? O ne! Neko je ostavio otvorenu kapiju. Jedan džak brašna za tebe, Rev. I nekoliko tegli meda za malenog. Možeš li da poneseš? Izvinite, telefon. Halo? U redu, pogledat ću iza štale. Fi je izgubila ovce. Ponovo. Rev je zaderkivao Baza kako je suviše mali da bi nosio pravi tovar. Baz je rekao da možda jeste mali, ali je mnogo brži od Reva. Rev se nije složio, tako da su rešili da se trkaju. Napolje, svi vi! Trebalo bi da čuvate svoju jagnjad. Baz i Rev su spremni za trku. Priprema, pozor, sad! Šta ti se to desilo, Tome? O, vidi. Jesi li izgubila majku? Sigurno si gladna. Hajdemo nazad na farmu i pronađemo ti malo mleka. Baz i Rev su završili trku i zatim počeli da se svađaju oko toga ko je pobedio. Kakva je to silna buka? Vidi šta smo pronašli. To nije tvoja mama. To je traktor Tom. Kako to da je Tom pobeleo? Mora da je od prašine ili slično. Da se nije neko od vas dvojce igrao? Onda ostaje tajna. Pa nemamo vremena da je sada otkrivamo. Jagnjetu treba mleka. Ajdemo, malena. Baz i Rev su znali od čega je Tom pobeleo i bilo im je jako smešno. Neće da pije mleko. Hoće kod svoje majke. Ne, ona hoće Toma. Ona stvarno misli da je Tom njena mama. Lako je da se neko tako zbuni. Još je beba. Treba sada da pronađemo njenu pravu mamu. Ja ću je naći. Ja umem sa ovcama. Evo tu smo. Pronađi svoju mamu. Ej, ne tamo!
Gde god je Tom išao toga dana, malo jagnje ga je pratilo. I Met tu ništa nije mogao da uradi. A baš se trudim. To je tvoja mama. Au! Ti si jagnje, ti nisi traktor. Ti jedeš travu. Skakućeš uvis kao što rade jagnjad. I pođi sa mnom. Ti piješ vodu sa reke. Pomoć! Odustajem. Idi i budi traktor. I ko je to bacio đubre u reku? Ne mogu da verujem. Dečija kolica. Baz i Rev su se još uvek svađali oko toga ko je pobedio. Jedini način da odluče je bio da se ponovo trkaju. Hej! Gde ste vi to krenuli? Šta se s tobom desilo? Upao sam u reku. Kako? Jagnja je krivo. Stvarno me izluđuje. Mislila sam da si rekao da umeš sa ovcama. Ali ne umem sa ovcama koje misle da su traktori. Nema veze. Imam jednu ideju. Hajdemo, Tome. Treba mi tvoja pomoć. Ne budi takav. Tome, trebalo bi da ostaneš ovde sa svojim jagnjetom. Dok se navikne da bude blizu ostalih ovaca. Mislim da bi bio sjajna majka. Vidimo se kasnije. Baz i Rev su bili spremni za novu trku. Ovog puta će otkriti ko je stvarno najbrži. Dobila si brašnu i med koji sam natovario, zar ne? Ne, nisam primetila. Baš čudno. Baz, Rev, stanite! Znao sam da su nešto smerali. O ne! I Tom se pridružio trci. A šta je to sa njima? Tome, šta to radiš? On je spašavao jagnje. Svaka čast, Tome. Tom više nije beo, pa jagnje ne misli da je on ovca. Ali kako će naći svoju pravu majku? Sada ja imam ideju. Met, gde si našao ta kolica? Pronašao sam ih u potoku. I to je tvoja sjajna ideja, zar ne? Ne, ovo je moja ideja. Traktor ovca. To je najgora ideja koju sam ikad čula. Nešto si rekla? Možda stvarno umeš sa ovcama. Jagnjetu si pronašao novu mamu. A ti si je čuvao i spasio iz reke. Ne znam šta bih radila bez tebe. Hajde, idemo nazad na farmu. Šta ćemo sa Bazom i Revom? Oni mogu da ostanu kod korita. I onako su napravili sav taj nered. Rev, u gadnom si sosu. Ali ako budeš imao sreće, Tom će te sutra dovući do kuće. I tebe isto, Mališa.
Nazad u dvorištu, Fi i Met su čistili i polirali Toma. Drago mi je što smo pomogli jagnjetu. Znaš kakve mogu da budu ovce kada im se nešto uvrti u glavu? O ne, pogledaj! Sve bi da budu ovce traktori. Baš čudno. Šta ćemo da radimo? Mislim da će Tom jednostavno morati da se navikne. Uloge tumačili Srđan Jovanović, Branislav Platiša, Valentina Pavličić, Bojan Žirović, Radovan Vujović, Siniša Ubović, Milan Antonić, Marijana Aranđelović. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks. Tractor Tom!